Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam novogodišnji koktel sa narom i pomorančom. Check the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be joyful. Nova godina samo što nije. Ako niste napravili nešto osvežavajuće, evo super ideje. Svi imate u kući sok od pomoranđe i sigurno imate nar. Ako nemate sok od nara, napravite ga sami. Jednostavno iscedite u sokovniku nar i dobijete ovako čašu jednog lepog soka od nara. Potreban nam je blender, a mi imamo čast da prvi put probamo ovaj blender koji smo dobili od naših prijatelja iz FG Electronicsa, pa da vidimo kako radi. Sipat ćemo prvo jednu šolju leda. Ovo je bezalkoholni koktel. Vi naravno možete da začinite malo sa nekog alkoholnog pića, ali ako pravite za decu, onda samo sok će biti sasvim u redu. Dodamo jednu čašu soka od pomoranđe i jednu čašu soka od nara. I lepo sve to izmiksujemo. Uzet ćemo sada jednu pomoranđu i isići ćemo je na kriške. A dok ja sečem ovu pomoranđu, vi se subscribeujte na kanal Bakine Vanglice i ne zaboravite da pritisnete zvonce da ne propustite sledeću epizodu, a koju čekamo sledeće godine. Uzimamo čaše u koje ćemo da serviramo koktel. Stavimo lepo kriške pomaranđe. Jako će lepo izgledati ako ovako pomaranđe obložite ivice čaše. Stavit ćemo još neku pomaranđu. Jer kad ima više pomaranđe, onda sve izgleda mnogo lepše. Slobodno stavite što više. Neka nam sve izgleda svečano. Uzimamo naš koktelčić. Lepo sipamo. E, da bi sad to sve izgledalo još lepše, dodat ćemo i zrna nara, koja ćemo da pobacamo ovako od gore. I možemo da uživamo. Želim vam sve najlepše u novoj godini. Želim vam puno sreće, puno zdravlja, puno pozitivnih vibracija i ljudi sa kojima se družite, da se volite, cenite i poštujete. Živeli i srećna vam nova godina!